Aleksandre, kratak izveštaj odmah, šta ste videli? Dakle, malo pre sam bio gore na neki kilometar od administrativne linije između Kosova i Metohije i Srbije. Šuma je uništena, u nekim procenama oko milijardu evra je ukradeno i ta milijarda je završila u nečijim džepovima, definitivno. Ovi ljudi su strahovito izloženi i riziku po sopstveni život, s obzirom da su se malo pre čuli i pucnji, da čujete Albance s druge strane brda kako takođe seku, kako upozoravaju hicima. Osnovno pitanje zbog čega Republika Srbija i njeni nadležni organi ne reaguju na pljačku od milijardu evra. Dakle, ovi ljudi koji se muče za 450 hiljada dinara moraju pošteno da se pomuče, da rizikuju svoj život, zdravlje. Ovo je izuzetno opasna priča, idete uzbrdo, nizbrdo, svakog dana po 10 sati dnevno da bi prehranili porodicu, a neko tu našu srpsku šumu seče bez jednog dinara. Dakle, ovo je katastrofa i evo, ja ću vas zamoliti da mi date ovaj snimak da pokažem nadležnim ministrima kada sledeći put budu došli u Skupštinu i odgovaraju na poslanička pitanja. Upravo ih pitam, gospodo, a šta vi radite? Čime se vi bavite? Zašto ne sprečate? Imate vojsku, imate policiju, imate sjajne momke i u policiji, u vojsci, zbog čega im ne dozvolite da urede svoj posao? A ja sam potpuno siguran da oni svoj posao mogu da urade za 15 minuta, da jednostavno spreče terorizam, da spreče krađu, ali definitivno su nečiji lični, privatni, finansijski i to ogromni interesi u igri. Tako da, šta da kažem, sramota, sramota zbog ovih ljudi koji rade, koji se muče da zarade koru hleba za svoju decu i sramota za ono što se dešava preko brda, sramota za one koji to dozvoljavaju. Evo, od radnika smo saznali da čak dođu i ovde 6-7 kilometara unutar. Jeste unutar granice, jeste. Hvala vam najlepše. Hvala vam.